da naplati vodu. Baš me briga. Vodu ne mogu da mi seku kao struju. Doći će opet. Mama, ako taj gangster ponovo dođe, izbaci ga napolje. Na stadionu na Karaburmi utakmice je prijatelja. Najprije su gosti poveli sa 1-0, strelac je bio Amršek iz 11 terca, da bi Majstorović izjednačio rezultat. OFK Beograd Olimpija, nerešeno 1-1. OFK Olimpija 1-1, 1-1, 0, znači 0, imam 0, 0-rica, imam 10 pogodaka, 10 pogodaka. Branko, šta se dobija sa 10 pogodaka? Pohvalnica, bakice. A? Pohvalnica, bakice. Pohvalnica? A pare? Pare? Tek sa 12, bako. 10 pogodaka, ljudi, jeste li svesni? 10 pogodaka, a još 3 utakmice se igraju. Ali tebi jasno da imaš sina kome ispada jezik? Kako se to dogodilo? Odgovaraj, već ti šokiran, kako ti ispao jezik? Dok sam odgovarao engleski. Jo, meni će da ispadne dok te gledam. No, potpisujem jedan od tvojih ukora, ima samo da me ošine, da isplazim jezika, i da opandrknem ovde opatost pred svima. Sarajevo. Vidi ga, polo mi se zapišljivi 10 pogodaka. Sarajevo. Kec. Kec, kec, uleteo kec. 11 pogodaka, 11 pogodaka. Hoćeš li ti da ručamo ili nećeš? Ma kakav ruča, kakvi batrači. Koliko je to para, Branko? Sića, bako. I to ako nema nikog sa 13. Pa onda da ručamo. E, Bože, Bože, s kim ja živim? 3-2 je opet neobičajen pogodak. Eno i njemu ispada jezik. Samo ti svoj uci. Kecu Nišu, ljudi, kecu Nišu, 12, 12, imam 12 pogodaka. A sa 12, taco, koliko para? Nikad se ne zna, bako, može dosta da kapne. Pa tišina tamo! Još si igra u Tuzli, imam šansu za 13, Branko, 13! Pa daj da vidim, čao. Još 8 minuta, ako uvaljaju go, imaće 13 komada. Ma da li je moguće? A šta to znači, sinko? A šta će onda da bude? Onda će bakice da ga lupi i mat. Ace, može ovo govno jače? Ne može. Slušaj, ja više nemam živaca, ti slušaj kam javi. Gol! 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 Ne, stativa. Ja, Bože, ti majku. Pa govori šta kaže, govori bre šta kaže! Kaže... Nikad briga, nikad stres, pijte samo Kraš Ekspres. Ja ću biti u Kupatilu, ti mi javi. Malo sutra. Ma ćale, smiri se, otkazat će ti čuka, dosta ti je 12. Pa nije dosta, nije dosta. Sa 12 pogodaka bit će još neki slepac kao što sam ja. Meni je potrebno 13, 13, bre. Još 6 minuta. Bre, tripci, jedni na svom terenu igraju, ne mogu da umuvaju jedan jedini gol. Još jedna stativa. A za 13, sinko, koliko je to para? Prošle nedelje jedan dobio 650 miliona ova. A? 650 miliona! Šta vam je? Još 4 minuta! Zovi lekara, čoveče! Pozlilo joj! Šta ti bi, mama? Hoćeš da zovem lekara? Popa. Popa? Penal! Za koga penal? Popa! Idi, zovi popa! Ma kako popa? Pa bravo, slavno! Svi su u kaznenom prostoru! Bežite!